Poštovani gledalci, vi pratite novo izdanje emisije Horizont događaja. Naravno, pratite produkciju Srpska priča, Tesla vizija. Ja sam Olivera Manojlović-Trbac i danas razgovaramo, moj gost, cenjeni i ja, o budžetu za 2020. godinu. Naravno, razgovarat ćemo i o tome šta nam prestoji kada je politička situacija u Srbiji u pitanju tokom sledeće 2020. godine. Pominju se izbori, naravno oni će biti održani, vreme im je, što bi se reklo. Međutim, koliko će zaista stranaka i da li će opozicija izaći na te izbore, koji deo opozicije, da li ona realna opozicija ili fiktivna opozicija, koliko je pametno bojkotovati i tako dalje. Razgovarat ćemo i o pojavi nekih novih pokreta, novih starih pokreta, odnosno stranaka na našoj političkoj sceni i kako one sada menjaju stanje stvari. Šta čini Evropska unija sa nama i kakve su to igre sa izborima koji bi trebalo da se održe? Hoće li se uopšte stvoriti nekakvi realni uslovi da se ti izbori održe? Pre svega, razgovaramo o tome kako ćemo živeti 2020. godine. Da li će biti dovoljno novca u budžetu, kako će se to odraziti na naše financije, jer pre svega valja preživeti godinu, a političke igre su uvek prisutne, složit ćete se, zar ne? Sa mnom danas moj cenjeni gost, ekonomista Branko Dragaš. Branko, dobrodošao. Bolje te našao. Hvala na odzivu. I pa evo prosto, Branko, ne znam od čega da krenem. Pričaju nam da ćemo imati razvojni budžet. Evo, citiram ministra financija, da li doktora ili ne? Plagijatora. Ne više doktora Sinišu Malog. Budžet za 2020. kaže razvojni i njime se postiče dalji razvoj privrede. Projektovan je realni rast privrede od 4%. Koliko je realan, to ćemo čuti od tebe. Međutim, 2020. je izborna godina i naravno da ovaj budžet treba posmatrati i kroz te izbore koji slede. Najavljen je rast plata i penzija, koji je pitanje koliko je realno to da se postigne. U svakom slučaju javna potrošnja će se višestruko povećati. Šta možemo da očekujemo? Šta nas očekuje? Kao kod pacijenta gledamo njegov presek stanja, analizu iz brojeva i vidjet ćemo kakva je to sve laž. Pre toga nekoliko napomena. Prva, ima na internetu kada ministar financija Mali ne zna da pročita, pa govori 1000 milijardi evra, pa 1000 miliona milijardi, znači ne zna brojke da pročita. Druga, ministar financija koji je plagijator. Samom činjenicu, znači morao bi odmah da da ostavku da padne vlada, jer je nezamislivo da jedna tako važna oblast kao što je financije, koji se odražava na čitavo društvo, državu, da vodi čovek koji je plagijator, dakle falsifikator. Ako je falsifikator, onda je budžet falsifikovan, što uporno tvrdim da svi podaci se već 20 godina falsifikuju. Ovde je sad vrhunac tog falsifikovanja i to ćemo vidjeti kroz ove brojke. I treće, najvažnija tema u razvijenim zemljama te parlamentarne demokratije, kakva je takva je, ali je razvijenija od naše, je budžet. Da li ima opšte rasprave o budžetu u javnosti? Da li se, znači ono gde se lomi politika je na budžetu, jer se kroz budžet sve vidi. Kroz ovaj budžet ja sam specijalno, znači, za tvoju emisiju, evo, pripremio, moram kroz da ne bi neku cifru promašio. Svakako. Dakle, ukupan prihod, hoćemo redom. Deficit je 20,2 milijarde, je li tako? Da, 20 milijardi i 160 miliona ili 170,4 miliona evra. To je deficit. Međutim, da bi pojasnio gledalištu, znači tu nije ušlo, a još ga nije izrazio, prošlogodišnje, znači iznos je bio povraćaj PDV-a koji je prošle godine iznosio 256,8 milijardi dinara. 256 milijardi dinara nije vraćeno iz budžeta, što je trebalo da se vrati privredi. To je dokaz da je to minus koji se jednostavno uopšte više nigde ne prikazuje. On se samo nalazi kada se ode na sajt Ministarstva financija, pa bilans financija, onda se tamo može da nađe da je povraćaj PDV-a koji se ne isplaćuje.
da objasnim. Znači, recimo, neko ima platu 400 evra, ali ima obavezu, recimo, svaki mesec da plaća 200 evra za kredit od banke. Znači, on ima 400 evra minus 200 evra, samo 200 evra za potrošnju. Međutim, on kaže ovako, tih 200 evra ja neću da plaćam banci, neću da plaćam, znači, ja imam za potrošnju svih 400 evra. Znači, 200 puta 12 je 2400 evra, na kraju godine ja imam veće troškove za tih 2400 evra jer neću to da plaćam. Banka bi ga posle nekog izvestog vremena blokirala, dala bi ga na utuženje izvršiteljima i sve ove jadne, bedne i tužne scene što gledamo šta izvršitelji rade. Znači, izbacite bukvalno iz vaših obaveza, rashoda, koliko sam jasan, gledalištu. Izbacite vašu obavezu od 256 milijardi dinara ili 2,3 milijarde evra. Kad na 2,3 milijarde evra dodamo ovih 170, znači budžet je negde oko 2,5 milijarde evra u minusu. Sad dalje da objašnjam, najjednostavnije da objašnjam. Da bi budžet funkcionisao i da vidimo da nema nikakve mogućnosti za bilo kakve novi investicioni projekat što oni najavljuju, najbolje se vidi iz toga što nema novca za vraćanje dospelih glavnica. Znači, sledeće 2020. godine, znači sledeće 2020 je 4,68 milijardi evra treba da vratimo glavnicu. Ako je budžet razvojni, pa što to ne vraćate bez zaduživanja? Znači, ne mogu to da vrate. 4,68 milijarde evra. Dalje, na to treba vratiti 942 miliona evra kamatu. Kamatu koju budžet treba da plati. Koji je predviđen tamo. I ovi 170 milijardi, znači to sve je 5,792 milijardi evra. Ako tome dodamo da su garancije koje će se u 2020. dati, garancija. Šta znači garancija budžeta? Ako taj tamo ne plati, budžet plaća. Znači, garancija nije, kako mnogi misle, slavna ličnost pa sad potpisuje. Znači, to je obaveza u slučaju da onaj za koga garantuješ ne vrati, ti moraš da vratiš u ovom konkretnom slučaju. A uglavnom su to javna preduzeća. To su putevi, javna preduzeća i sve ostalo. To je 811 miliona evra. Znači, u sledećoj godini, 2020. godini, taj budžet, kako ga ministar plagijator naziva, razvojni, je već u startu zadužen 6,603 milijarde evra, a ukupan prihod budžeta je 11,1 milijarda evra. Prema tome, to govori u prilog toga da je apsolutno bankrot, da se ide iz novih zaduživanja i da na toj osnovi budžet ne može ovakav da funkcioniše i da će vrlo brzo doći vreme kada neće moći da se isplaćuju plate, penzije i ostalo. Šta je interesantno za penzije? 4 godine su penzije, svaki godine je po 210 miliona evra je uzimano penzionerima, a da za to niste imali zakonsko pravo to da radite, su penzija ono što je nasleđe, ono što je stečeno i to ne može da se uzima. 4 godine po 210 miliona evra, penzionerima je uzeto 840 miliona evra, a onda im date 5.000 dinara. A uzeli ste im 840 miliona evra. Kod javnih preduzeća i ostalih državne administracije uzeto je 240 miliona evra godišnje. Puta 4 godine, to je 960 miliona evra. I sad im kao povećavate. Znači, niste im vratili ono što ste im oteli. A vi sad pričate o tome kako se povećavaju plate i penzije. Znači, ponovo ta jedna laž. Ono što je znači, dalje interesantno u samoj ovoj analizi, uzeo sam samo ono što je najinteresantnije za ovu emisiju i za gledalište, da bi razumeli, to je jedna potpuna katastrofa na PDV-u. Znači, PDV sačinjava 89% PDV-a uvoz.
samo 11% domaća proizvodnja. Kako treba da bude? Pa obrnuto. Znači da privreda ne radi kada 11%, a sada ću pokazati na primjeru od 2015. godine. 2015. PDV na uvoz je bio 291 milijarda, a PDV u zemlji 105 milijardi. Znači možemo reći skoro 40%. I onda sve ide. PDV u zemlji sa 105 milijardi od 2015. pada na 91, na 75, na 70 i sada na 62. A od uvoza raste sa 291 na 333, 357, 425, 466 milijardi i 520 milijardi za 2020. godinu. Znači, PDV od koga se ubira 520 milijardi iz uvoza i 62 milijarde iz domaće proizvodnje. Šta nam to govori? Da domaća proizvodnja je potpuno ubijena. To dovodi do toga da je spoljno-trgovinski deficit prošle godine iznosio 5,8 milijardi evra, a da će ove godine i prema profesoru Slobodanu Komazecu i prema mom stručnom mišljenju biti sigurno preko 6,2, 6,3 milijarde evra. Znači, to je rekordni spoljno-trgovinski deficit. Ako tome dodamo da 70 minimum hiljada ljudi se iseljava, onda su to efekti te potpuno promašene ekonomske politike, jer narod to više ne može da izdrži. Jesam jasan? Ako nešto nije jasno, ti mene prekini pa da ja gledam da govorim što jasnije. Znači, moramo da se zadužimo 6,6 milijardi evra da bi vratili glavnicu, da bi vratili kamatu, da bi dali bankarsku garanciju za sljedeću godinu i da bi pokrili taj minus od 20... Trgovinskog deficita. Ne spomenuo, nego ovaj minus budžeta od 20 milijardi, što se... Sada na rashodnoj strani, ono što je interesantno, dokaz, znači ovdje smo dokazali da nema privredne aktivnosti na tu laž plagijatora ministra i sada recimo ono što je meni upalo u oči, to je da su transferi socijalnim osiguranjima smanjeni sa 222 milijarde na 186 milijardi. Šta to znači? Znači ponovo da trpi najsiromašniji, socijala, zdravstvo, da je smanjeno sa 222 na 186 milijardi. Dalje, da su ostale donacije podignute sa 5 milijardi na 15,8 milijardi i kapitalni izdaci sa 165 milijardi na 195 milijardi. Ostale donacije i kapitalni izdaci dokaz da ide izborna godina. To je dokaz da ide izborna. Smanjuje se socijalno davanje u društvu u kome je takvo raslojavanje i takvo siromaštvo da 4,6 miliona ljudi živi u Srbiji na minimumu egzistencijalnom, ispod minimuma i nešto iznad minimuma. Kakva je to teška situacija. Znači, ovo su dokazi da je izborna kampanja spremna i da će čitava ovaj novac, znači, kapitalni izdaci su, znači, uvećani, koliko ovo, za 34 milijarde dinara. To će sve ići otvaranje novih, prikazivanje, to ide u kampanju direktno. I ovih 10 milijardi dinara ostale donacije koje će ići ka miljenicima režima. Što se tiče subvencija, ono što za mene bilo jako interesantno povodom priče ministra, subvencije su 95,4 milijarde, ali znači privreda je u odnosu na prošlu godinu kad je bila 17,7, pad subvencija za privredu za 4 milijarde, 13,5 milijarde. Znači 4 milijarde manje će biti izdvajanje, pa kako onda može da kaže da, ovo malo pre što si pročitala, kako onda može da kaže da je to stimuliše se privredni razvoj? Potpuna laž. Potpuno izborni budžet. Pa otkud onda privredni rast od 4,7%?
A to sve u njihovim, to je planirano, to nema šanse da se ostvari. Ni ovogodišnje 3,5%, sve to pod znakom pitanja. A da li će do kraja ove godine biti iznad projektovanih 3,5%? Kad vidi, sve to, znači, industrijska proizvodnja je u padu, svi njihovi regulatori, znači, to mora se, kod plagijatora sve se falsifikuje, pa i privredni rast. Tako da ništa u to ne vre. Rast BDP-a, bruto domaćeg proizvoda, znači, napumpan je ceo iznos BDP-a, tako da je sve to pod velikim znakom pitanja, rasta nema, odnosno od 2012. kad su u julu došli na vlast, veleizdajnici do danas, rast je negde u proseku 1,71%. Sa 1,71% predsjednik Evropske banke za obnovu i razvoj je rekao da će Srbija za 100 godina da stigne sadašnji razvoj Evropske unije, za 100 godina, dok će oni otići dalje. Prema tome, ako ovo gledalištu nije dovoljno, sve što smo sad ovde iznali, da se radi o jednoj štetočiničkoj, veleizdajničkoj vladi, da se radi o jednom budžetu koji je apsolutno potpuno suprotan interesima privrede, socijalno najsiromašnijih ljudi, da je budžet u minusu minimum 250 milijardi dinara, a ne 20 milijardi, znači 12 puta je veći minus. Ali da završimo sad dalju interesantnu analizu. Znači, za privredu manja subvencija, laže znači da je veća. Za poljoprivredu ovo je stvarno zapanjuje, ponovo se smanjuje sa 41 na 40, za 1 milijardu je smanjeno umjesto da se poveća. I recimo ono što je interesantno meni bilo za kulturu. Kultura je iznosila 2015. 8,9 milijardi evra, sad je 2,1 milijarda evra. Za tvoje goste koji gostuju iz kulture, 4 puta je smanjena subvencija za kulturu. A mi smo rekli nema razvoja društva ako nema kulture. Sada, interesantno je gde se troše 111 organizacija, agencija i drugih tih njihovih službi koje oni imaju, 111. Troše milijardu 370 miliona evra. Milijardu 370. I tu je prava praonica novca. Recimo, generalni sekretarijat vlade je sa 400 u 2016. sa 473 miliona dinara otišao na milijardu, znači uvećano skoro 2,5 puta. Ono što njima treba da bi oni funkcionisali, jel? Avio služba je sa 241 milion otišla na 500 prošle godine, a sad na 550 miliona. To je znači negde koliko, malo skoro 5 miliona evra, avio služba, znači karte kojim oni lete. Znači, bilo bi jako interesantno da se vidi ko leti, koji su efekti tih 5 miliona evra što troše. Ono što vidi se da će represija da raste u izbornoj godini je, znači, Savet za nacionalnu bezbednost sa 34 milijarde dignut na 51,3, odnosno od prošle godine za 8 milijardi dinara je podignuto Savet za nacionalnu bezbednost, znači bezbednosne službe će raditi u izbornoj godini da bi se vlast sačuvala. Uprava, meni potpuno nejasno zašto uprava za trezor ima sa 4.132 milijarde na 5.281, zašto se to toliko troši, to je stvarno neshvatljivo. Dalje, uprava za javni dug sa 1 milijarde, 1,7 milijardi na 5,7 milijardi, povećanje. Samo, Branko, za čas, kada govorimo o javnom dugu, kaže se prema aktualnoj fiskalnoj strategiji projekcija javnog duga za 2020. godinu je nešto, znači na centralnom nivou države, nešto preko 50%. 50,3% bruto društvenog proizvoda. Ali bruto društveni proizvod je potpuno lažno prikazan. Znači, profesor Komazec je izračunao i s tim se potpuno slažem da će sledeće godine, sad je 27,6, da će posle ovih zaduživanja sledeće godine će biti 28,8 milijardi. Znači, kad ti uzimaš procenat od nečega, te podatke ne treba gledati. Jer ako je BDP, bruto domaći proizvod, lažno prikazan, tako što si držiš kurs na 117,5 dok je inflacija radi svoje, znači tebi raste bruto domaći proizvod, a u stvari on ne raste. Jer je kurs stabilizovan. Mi smo imali kurs pre neki 3-4 godine da je kurs bio 124.
a sada je 117, znači tebe prikazuje se BDP, znači to je, ima i po takozvanim tim, to je nominalnim cenama, ima i prema realnim cenama. Znači to je nadivom bruto domaći proizvod iz prostog razloga da bi se mogli, znači da bi oni prikazivali kako su uspešni. Sad bi ovdje teo da završim. Znači, ponovo, fond za poljoprivredu je smanjen sa 800 miliona dinara na 600 miliona, ali recimo fond za sport je dignut sa 162 miliona na 708 miliona. Znači, fond za sport je veći nego fond za poljoprivredu. To pokazuje šta je važno ovoj vlasti. I dalje, Zavod za statistiku, meni stvarno nerazjašnjeno, sa 1,13 milijardi na 2,18 milijardi. Zašto Zavod za statistiku, da li da što bolje falsifikuju podatke, ne razumem zašto je ovako povećanje. Znači, ovo je povećanje, znači, ovo je povećanje skoro 100%. Zavod za statistiku, povećanje 100%. Zašto? Nemam pojma. I sad ide rekordno povećanje, Republička direkcija za imovinu. Ona ima povećanje od 1 milijarde na 11,4 milijarde. 11 puta se poveća, odnosno, 10 i nešto, 11 puta se poveća. I kako se to protumačiti? Pa to je, znači, ako je Republička direkcija za imovinu, znači 11 puta povećan je budžet iz 2019. Pa samo zato što je izborna godina, tu će biti petljanja, muljanja, ne razumem zašto 11 puta se poveća. Kad je recimo bila, a uvećana je, znači, u 2018. sa 414 miliona na milijardu, duplo, a sada 11 puta. I za kraj preseka stanja, ukoliko je ovo jasno, ako nema, znači, pitanja, rekao sam da je 801 milion evra su, znači, garancije i kakva je tragična sudbina do 2005. godine otplata duga išla 25,8 milijardi dinara, a danas je na 463 milijuna, znači 20 i nešto puta se povećao dug, što dokazuje, znači zaključak čitave ove analize, ako sad ima pitanja, znači budžet nije razvojni, država nema novca da servisira redovnu glavnicu i redovnu kamatu, nego mora to da radi iz zaduživanja, novog zaduživanja. Znači, prošli mesec smo se zadužili 360 miliona evra i onda budžet nije u minusu 20 milijardi, nego preko 260, 70 milijardi dinara, zato što se ne vrća PDV ovamo. Izdvajanja za poljoprivredu, izdvajanja za kulturu, za privredu se smanjuju, znači nema mogućnosti razvoja. Budžet je izborni, jer su neke od ovih stavki koje sam pročitao direktno će ići u funkciju same izborne kampanje. Znači, ponavljam, ostale donacije sa 5 na 15, to je 10 milijardi dinara. I kapitalni izdaci su uvećani za 34 milijarde. I ovih 10, 44 milijarde i ovih ovamo što su 11, to je 55 milijardi. 55, znači milijardi, to je već nekih 400 miliona evra, to je sasvim dovoljno za podmićivanje, za i tako dalje, i tako dalje. Znači, štetočinska veleizdajnička vlast zemlju vodi u potpunu propast. Evo, Branko, ono što je uvek, dakle, primetno kada se govori o predlogu budžeta za narednu godinu, jeste da izađe negde Fiskalni savet i da neku svoju ocenu i procenu tog budžeta. I oni su sad zamerili, između ostalog, to povećanje plata i penzija. Prosto kažu da zato nema novca, jer evo, imam podatak, dakle, na povećanje plata i penzija ide oko 1,3% BDP-a, GDP-a. Znači, također se vrši podsticaj rasta kroz povećanje javnih investicija i poresko rasterećenje rada i tako dalje, ali ovo je glavna zamerka Fiskalnog saveta. I onda je naravno taj Fiskalni savet doživeo izuzetan
onako perfidan napad u Skupštini, kao da taj fiskalni savjet uopšte ne treba ni da postoji. Da li je mišljenje da fiskalni savjet treba ili ne treba da postoji? Ja sam to rekao, mislim da to bilo i u tvojoj emisiji. To što radi fiskalni savjet i sada troši nekih, čini mi se, 48 miliona dinara godišnje. Ja mislim da, mislim da je ta cifra, mislim da je to potpuno besmisleno, da to mogu studenti 3. godine ekonomije kao seminarski rad da rade, to je sramno šta oni rade. Takav fiskalni savjet Srbiji uopšte ne treba. To je trošak, oni imaju plate, mislim da ovo ima platu preko 300.000 dinara, plus one ostale njegove. A da li su u pravu kada ovo kažu? Jesu, ali to je ono kao, kako bih rekao, ne vide ovo o čemu se sad, neće da kažu o ovome sada što sam rekao, da je 256 milijardi dinara nije prenet PDV, da je 20, znači da je minus preko 270 milijardi, nego tako sitnim nekim tim nevažnim stvarima. To je kao na Titaniku koji tone, a vi kažete, tone, uveliko je već je brod, se nalazi u pola vode, a vi kažete, pa gledajte, nije poslužio večeru. Znate. Znači, to nije normalno, znači, nema mesta za povećanje nikakvih plata, budžet ne može da vrati glavnicu koja dospeva. 4,63 milijarde evra ne može da vrati, a to budžet to neko mora da vrati. Ako ne neka generacija to mora da vrati. A da bi vratila to, on mora da ima, znači, on mora godišnje da stvori, u ovom slučaju 6,6 milijardi, da bi sve to, da bi vratio glavnicu, da bi, bez zaduživanja novog, da bi platio kamatu, da bi minus budžetski pokrio i da bi garancije od 800, ovih 11 miliona evra. Znači, nema para u budžetu, nema para za vraćanje glavnice, nema. Znači, nemamo, kad to nemate, nego mora da se zadužujete da biste to otplatili, da biste to država funkcionisala, onda znači nema prostora ni za povećanje plata i sve je nabuđeno. I sada, da, ono što je nešto veoma značajno za publiku pre svega, odnosno za građane Republike Srbije, kako preživjeti tu 2020. godinu, evo recimo koliku stopu inflacije možemo očekivati tokom 2020. Stopa inflacije je potpuno, znači budžet je u povećanju 5,5% kako ovde, kad se brojke uzmu, a inflaciju prikazuju na 1,82%, što je van pameti. Znači, kolika je realna stopa? Pa vidi, realna stopa, znači kad možda najbolje gledano na materijalne troškove nekih kompanija, pa se tu vide. Znači minimalna 18, ide do 30%. To najbolje vide ljudi u novčanicima svojim. Jer ta scena, kad pred prodavnicama super ljudi izlaze i broje se, ne mogu da se prebroje. Jer ona stalno, konstantno cene, klize i dovode u poziciju, znači, potrošača da nema novca. Znači, stalno se povećava. Znači, ne znam, crna čokolada koju ja volim je otišla sa 80 dinara, recimo, na 120 dinara. Lagano u ovih 3 godine. Evo sad i cena struje. Cena struje, a da ne pričamo akciza na cenu struje. Znači, to je jednostavno nezaustav proces, jer ceo sistem je nakaradno postavljen i sada pravo pitanje nije za mene. Znači, nego pravo pitanje za tog našeg građanina, to je sigurno 60% građana osnovno pitanje kako ti čoveče preživljavaš, dođi da objasniš to neshvatljivo, oni treba da budu diplomirani ekonomisti i profesori univerziteta, kako može sa platom od 400 evra da preživi, da bude podstanar i žena recimo 350 evra, kako mogu da prežive, da budu podstanari i tu se sad uključuju drugi segmenti. To su znači na prvom mestu penzije od znači dede, babe koje pomažu tim porodicama, pa sebe ugrožavaju, zdravstveno i sve ostalo. Zatim doznake naših iz inostranstva koje se vode kao 3,8, 4, to se penja na 5 do 6 milijardi koje dolaze i plus ono što se donose kolima. Znači sigurno preko 10 milijardi evra godišnje uđe u Srbiju na različite načine, otuda ovogodišnji spoljnotrgovinski deficit od 6,2 ili 6,3 milijarde evra. Da toga nije, da naši ljudi iz rasejanja ne šalje novac,
znači Srbija bi bila potpuno siromašna i taj narod ne bi mogao da ostane. Sledeći faktor je selo, koji se i dalje prazni, ali predstavlja određen izvor prihoda, ko ima nekog na selu, znači, pa mu donese zimnicu, pa mu donese, znači, odmah ne mora da izdvaja novac taj za... I poslednje, to je siva ekonomija, koja je prema Draganu Radoviću, koji je najbolji naš stručnjak za tu sivu ekonomiju koja uništava ovu državu, dostigla nekih 13 i više milijardi evra, znači sve to zajedno omogućava da ne dolazi do socijalne revolucije, jer ovo stanje ne može da se izdrži, ali se to pokazuje, ponovo se vraćam cifri od 70.000 koje se penje ka 100.000 ljudi koji napušta Srbiju jer nemaju nikakvu perspektivu. Znači, mladi ljudi, ja ih potpuno razumem, oni kažu mi da čekamo da baba i deda primi penziju, da otac i majka prime te plate, a imam 23-4 godine i da čekam 7 godina da me neko zaposli, idu, odlaze, prekvalifikuju se i to je potpuno razumljivo sa stanovišta njih kao ličnosti, međutim je apsolutno tragično sa stanovišta države kad ti odlaze takvi ljudi i sa druge strane jedna veleizdajnička politika predsjednika države koji kaže kako će se taj balans rešiti migrantima, što znači dovodi do one moje teze da čovek koji se nalazi na čelu države je sam za sebe rekao da je hronični bolesnik, a ja to tvrdim od 2012. godine i sada prvenstveno Srbi kao nacija, onda i ostali građani Srbije treba da se sučele sa tom istinom, da se na čelu države nalazi hroničan bolesnik, da je budžet hronično bolestan, da je ministar finansija plagijator dokazani, da su ostali plagijatori i sad je samo pitanje gde je kraj strpljenja, kad će šta da se desi i kako dalje. Evo, samo Branko, još 2-3 reči vezano za budžet, pa imamo još naravno tema o kojima treba danas porazgovarati. 200 milijardi dinara je predviđeno za kapitalne investicije, pa se sad tu pominje železnička putna infrastruktura i tako dalje. Pominje se Moravski koridor i još neki projekti. Da li ćemo ući u još veća dugovanja, budući da u budžetu obzirom na sve ovo što si do sada iznao, nema para. Premda, navodno su one predviđene budžetom. Pa predviđeno je da, ali, kako kažem, trošiš ono što nemaš i zaduživanja novih. To je suština. Ideš na more, ideš u Tursku, ideš na Egipat, ideš na skijanje iz kredita. Ko će da vrati taj, i ne vrćaš taj kredit. Odnosno, zamenjuješ taj kredit novim kreditima sa novim zaduženjima. Mislim da je to toliko... Ko ovo ne razume, ovo nema šanse da razume, ovo svako normalan mora da razume, zato što je toliko jednostavno, bez obzira koji ne morate nikakvu školu da imate. Znači, ne možeš iz novih kredita da vraćaš stare kredite, jer neko te kredite mora da vrati. Ako ne ti, onda tvoja deca. Ako ne tvoja deca, onda unuci. Ali ovdje će se stvari mnogo brže odvijati na političkoj sceni i na ovome ostalom, tako da ja očekujem sučeljavanje sa istinom već negde tamo na proleće, jer je ovo stanje M u političkoj sferi neizdrživo, M u ekonomskoj, financijskoj, gde se pokazuje da su ljudi, da hronični bolesnik vodi Srbiju i da je Srbija hronično bolesna. Srbija može da ozdravi i nastupajući u tvojim emisijama, znači i Pokret i Svetlo kao pokret, nudi jednu novu političku ideju, i ovo sve dalje što radimo kroz kripto državu Srbiju kao mogućnost jedne novog alata koji nam omogućava da nemamo više političare, da nemamo parlament, da imamo građane Srbije kao nosioce izvorne, direktne demokratije, alat sa taj imamo. Mislim da novo doba stiže i zbog toga je vrlo važno. Gostujemo u ovakvim emisijama, vidim da je sve veća gledanost, vidim da sve veći broj ljudi nam prilazi, naročito naši ljudi iz rasejanja, i ja se nadam da ćemo ovo da će sledeća godina biti jako interesantna, zanimljiva i da će neke ozbiljne stvari da se dešavaju. Znači, odgovor na tvoje pitanje, nema para za to. On će ga kroz ove sve provući, ali to su opet novi krediti koji će, otvarat će se, dalje tu
treba ući u strukturu tih puteva. Znači, imamo potpuno ljude koji 40 godina grade puteve. Znači, put kroz Šumadiju ne može da košta više od 3,3 miliona evra do 3,5 miliona evra kilometar, a oni koštaju od 8, 9 do 10 miliona evra. Znači, u jednoj emisiji gde je bio ministar, tad je Velja Ilić bio ministar, sam rekao da puteve grade fabrike, a ne grade putevi fabrike. To je potpuno suprotno od 2000. godine, ista politika se vodi. Tako da li nam svi ti putevi trebaju? Da, trebaju nam svi ti putevi, ali prvo moraš da imaš proizvodnju, treba da imaš stope privrednog razvoja od 12, 15%, 20%, pa da onda imaš dvocifrene stope privrednog razvoja. Moraš da imaš zaposlenost. U 3,4 miliona građana Srbije treba zaposliti. 1.740.000 penzionera ima, 700.000 ima invalida. Znači, situacija je dramatična. Nama sve to treba, ali mi nemamo sopstvenog novca. Da bi to radili iz kredita, već smo prezaduženi uveliko, tako da u ekonomskom programu koja predlaže Pokret Svetlo nema više zaduživanja. Mora da se suočimo sa istinom. A novca ima u Srbiji. Znači, samo 5 milijardi evra je u bankama koje se ne plasira. Sa 5 milijardi evra milion ljudi može se zaposliti. Znači, mi smatramo da u Srbiji ima sigurno preko 30 milijardi evra od sive ekonomije, od onoga što dolazi. U bankama ima 11,4 milijarde evra na štednji i to je jedno veliki znak pitanja šta će se desiti sa bankarskim sistemom. Ne samo sa bankarskim sistemom Srbije, nego celoga sveta. Tako da oni koji imaju novac u banci dobro treba da razmisle kad čuju sve te podatke, a nama trebaju investicije u te kapitalne objekte, ali prvo nam treba pokretanje privrede. Nema pokretanja privrede, to je najbolji primjer ova godina da je industrijska proizvodnja u drastičnom padu. Prema tome, u padu je zato što, 128.000 preduzeća koji predaju završne račune ne mogu da izdrže ovolika opterećenja. I sad ide sve ono što mi imamo u ekonomskom programu, znači postoji rešenje iz ovakve situacije, a to rešenje nudimo godinama, pa ćemo da vidimo sada dalje šta, da li će doći do otrežnjenja građana Srbije od Kurte i Murte i da napokon se okrenemo pravim vrednostima koji mogu spasiti državu iz ovakve potpune tragedije. Evo, pre svega da se zahvalim Branko na ovoj sveobuhvatnoj analizi budžeta. Naravno, ima ovde dosta da se priča još, ima tu stavki, ali da se osvrnemo, suštinu si rekao. Sada, ono što jeste jedna od tema, to su dakle izbori koji slede i svakako jeste pitanje da li je bojkot pametna stvar, da li pod ovim uslovima uopšte vredi izlaziti na izbore, makar za opoziciju i tako dalje. Naravno i vaš stav kao Pokreta Svetlo vezano za celu tu izbornu priču, ali nešto smo razgovarali pre ove emisije, dakle pre toga da se dotaknemo teme referenduma. Da, o kojoj samo sam ja pisao i ne znam da li još neko nešto rekao, prosto je neshvatljivo. Znači ide se sa predlogom da ispod 50% kad izađe, znači može da izađe koji je hronično bolestan i njegovi hronično bolesni plagijatori i to je dovoljno i njegova porodica da glase da to, kaže, to je prešlo. Znači, problem u kome se mi nalazimo, to je hroničan nedostatak demokratskog potencijala i ona priča kad mi neko kaže mene politika ne interesuje, to pokazuje kakav je on idiot, glupak, jer sve je politika. Od cene goriva do toga kako ćemo se lečiti, kako nam je deca u obdaništima, pa do doktorata, sve je to politika. Znači, referendum na ovakav način postavljen uvodi diktaturu. Napisao sam tekst i govorim, evo koristim ovu emisiju, to je, znači, kult ličnosti jednog hronično bolesnog čoveka koji hoće do kraja da uvede diktaturu, da uništi potpunu cenzuru, da uvede i da uništi svaku kritičku misao, da se ne vidi da je budžet falsifikovan, da plagijator u Ministarstvu finansija falsifikuje, da se izdvaja za Zavod za statistiku, ovoliki novac se izdvaja za Zavod za statistiku, verovatno da pred izbore pokaže o fantastičnim, zlatnim, nebeskim uspesima Kurte
i da na taj način ostvari ono što je njegov osnovni cilj, da izvede sve njih, Murte, na izbore, da bi dobio legitimitet, da bi ponovo, znači, izašlo recimo 54% građana Srbije, da bi on ubedljivo pobedio sa 54-55% i nastavio svoju tragičnu politiku. Sad ja postavljam pitanje, bez obzira na političku pismenost, bez obzira na školsku spremu, kako da izlažiš na izbore u kome 1.000.000 ljudi su mrtve duše? Kako da izlaziš na izbore gde on ima potpunu, znači već pripremljenih novac za izbornu kampanju o kome sam ovde govorio? Kako da izlaziš na izbore gde je potpuna cenzura medija? Kako da izlaziš na izbore kad je on trka na 100 metara, a on je već na 90. metru? Pa zašto izlaziš na izbore? I video sam danas, dolazeći u tvoju emisiju, da su već izbacili, znači, odlično, znači, za nove modne izborne adute, to su Šapić, to je ovaj nesretni Jova Bakić, to je ova Mala iz Zavetnika, to je Srpska desnica i sad vidimo, znači, tu je ponašanje, recimo, Miloša Jovanovića i DSS-a potpuno neshvatljivo. Znači, sad će tu biti čitava plejada. U kom smislu? Pa, izlazak nova, evo, sad sam rekao, da, mi ćemo da izlazimo na izbore, videli smo, znači, da Velja Ilić, bivši ministar za kapitalne investicije i krduckanja, kako je govorio, da on prikuplja ekipu. Znači, ponovo oni osjećaju da ovaj režim pada i sad oni misle da smo mi budale i da će sada građani da nasednu na tu priču, kako će sada ove Murte, Đilasovi i cela ta ekipa da nas ponovo prešalta i da mi sad treba da glasamo jer je manje zlo. Znači, oni su manje krali, manje su bili bezobrazni, pa manje zlo. Zlo je zlo u Dostojevskom postavljanju smisla. Zlo je zlo, da li je veće ili manje, a to je zlo. Zato odgovor mora da bude bojkot. Nisam siguran da li će ova lažna opozicija to do kraja da, jer uopšte nemam poverenja u njih, ali da će biti sigurno 20 i nešto lista, to je jasno kao dan, da te vesti da je, ne znam, Demokratskoj stranci Srbije već dato 500.000, što su objavili Novosti nedavno, da je Demokratska stranka, da se cepa već za one čomičke ekipe, one koje hoće da idu na izbore. Znači, oni autošovinisti koji mrze Srbiju, oni će podržati da se ide na izbore, da bi se što pre, recimo Jovo Bakić je izašao da se što pre Filip David i ta ekipa, da se što pre reši pitanje Kosova koja, kako oni to kažu, koja smetnja na nogama, okovi su na nogama Srbiji, kako bi Srbija krenula u svetlu evropsku budućnost bankrotirane Evropske unije koja je u potpunom raspadu. Znači, ovo čobani sa ulice, na pašnjacima mogu da razumeju, ali ovi koji su potkupljeni, koji zauzimaju javno mnjenje, i Vučić je majstor zla. Iako hronično bolestan, on je majstor, demon zla. Na način da on sa njima manipuliše, tako da ih potkupljuje, uteruje strah i krade. Prema našim izveštajima i analizama, on ima samo 12% glasova. To su oni tvrdi idolopoklonici koji vole Tita, koji vole Slobu i koji vole sada njega. Znači, to je isti kalup, laži, prevare, obmane i propasti države. Jer ako je u Titovo vreme bilo dobro, pa što se država raspala? Znači, to je dokaz da je to doba bilo laži. Tako i ovo. Zatim, oni koji imaju lične interese u čitavoj toj stvari, i oni su tu i oni čim budu videli da ovaj puca, oni će se vrlo brzo prešaltati na neku drugu. 14% se krade. To je, znači, mrtve duše, uterivanje straha, javna preduzeća i kriminalne grupacije koje sve to rade. Zato je uvedena ta srpska desnica i zato on lupa onako u Šapcu i tako se ponaša, jer to videli smo već u filmovima 20. vek, narastanje fašizma. Znači, i kad kaže onaj, ma daj, to su budale, pa da, i fašisti su počeli tako što su lupali pesnicama, pa palili zastave, pa nastavili dalje. Znači, to mora u startu odmah demokratska javnost da ustane u odbranu demokratije, slobode, republike i da osudi sve te divljake koji će, naravno, izaći na izbore i kojima će on najverovatnije iz tih lažnih glasova dati da bi tako napravio parlament koji njemu odgovara.
Ukoliko bi zaista opozicija ne bi izašla na izbore, onda bi on pao ispod 50% značajno. Znači, neka bi izlaznost nategnuti sa propalim Šešeljem i ovom njegovom celom ekipom koja sada u parlamentu 3-4 meseca prestaje lažne izbore, glume opoziciju, to je ponovo zamajavanje naroda, ali mislim da narod na to neće da nasadne više. Znači, on ne bi mogao da pređe realno 34-35% izlaznosti kada bi i opozicija zaista pozvala narod da se u posljednjem trenutku ne kaže pa eto, ipak svi izlaze, izaći ćemo i mi. Tog trenutka, kad se to desi, a toga se hronični bolesnik najviše plaši, a to je nelegitimnosti tih izbora. Znači, on je dugo u politici i on politički uopšte nije naivan i on nije politički glup. On je politički namazan, prefrigan, špekulant i on zna kad nema legitimnosti da je gotov. Ne mora on odmah posle izbora da bude gotov, ali on više nema nikakvog legitimiteta. Nema, zato što većina građana nije izašla na izbore, bojkotovala ga. I onda ono najgluplje moguće pitanje koje postavljaju akademici, doktori nauka, politički analitičari i sva ta bulumenta koja u stvari radi za ovoga hroničnog bolesnika, a to je da šta posle tog, šta posle bojkota? Znači, gluplje pitanje ja stvarno nisam čuo. Pa posle bojkota, gospodo, ako se i malo bavite političkom teorijom, političkom praksom, znači ide kriza. Znači, ide politička kriza. Nema više taj režim i ta opcija nema nikakvog političkog legitimiteta. Tog trenutka nove snage, koje ne predvodi ni Kurta ni Morta, iz utrobe srpskog naroda, pojačani ljudima našim iz rasejanja, koji ovo stanje više ne mogu da gledaju, jer je 11.000 ljudi samo u prošlim izborima za predsjednika glasalo, 11.000 od nekih 4 do 5 miliona. Svi oni trebaju da dobiju pravo glasa, pa da vidimo kakva bi onda situacija bila. Znači, to može da se uradi kroz alat koga mi zovemo Kripto država Srbija, gde svi Srbi mogu da stanu u jednu aplikaciju i svi građani Srbije za 24 sata da glasamo u blockchain tehnologiji. Imamo aparat. Onaj koji to ne razume, objasnit ću mu. Ako kažeš da je mobilni telefon i kompjuter glupost danas, onda to pokazuješ koliko si zaostao, koliko nemaš pojma. Tvrditi to 89. 90. to je tada bilo jedna nova tehnologija koja nije se razumela. Tvrditi tamo pre 150 godina da su kola isto glupost ili 1810. ludistički pokret u Engleskoj kad su lomili mašine, znači to je ista ta priča. Mi imamo novu tehnologiju i živimo u elektronskom dobu. I mi smo na prelasku iz elektronskog doba u doba veštačke inteligencije, a politički sistem imamo iz doba kromanjonaca, neandertalaca i ti ljudi koji se nalaze na vlasti, oni ne shvataju i u opoziciji da su oni iz kamenog doba i da nam više uopšte nisu potrebni. Zato je važna ovakve emisije u potpunom mraku, u cenzuri, da ljudi vide da ima rešenja. I mi idemo kroz kampanju Kripto države Srbije po čitavoj Srbiji i rasejanju, da objasnimo ljudima da imamo sada alat, da možemo, da je potpuno nevažno da li je Srbin iz Novog Zelanda, iz Vankuvera, iz Amsterdama, Južnoafričke republike, Barcelone, ili je iz Sarajeva, ili je iz Trebinja, ili je iz Cetinja. Znači, ko pripada srpskom korpusu može da glasa za sudbinu Srbije i srpskog nacionalnog tokti. Znači, to je jedna potpuno nova priča koja se ovde otvara i mi tu nju nudimo u skladu sa novim dobom u koga mi živimo. Biračko pravo, to sad idemo kroz kampanju, ja pokušavam sa mojim prijateljima to da zajednički odradimo. Znači, mi idemo da objasnimo građanima Srbije da je biračko pravo njihova imovina, njihova vrednost. Kao što je vrednost ono što imaju neke akcije u nekim kompanijama ili ono vrednost što imaju u katastru priše kuću ili imovinu koju ima. Biračko pravo je tvoja imovina jer učestvuje u ukupnom stvaranju društvenog dobra i vođenju države. Prema tome, to moramo, predstavnička parlamentarna demokratija je došla do svog kraja. Skupština je špekulantska,
u Skupštini sede gomila ljudi koji su ucenjeni i donose odluku na štetu građana i ovo je jedna nova priča. Tako da, u tom sklopu gledano, znači mi predlažemo bojkot izbora, Pokreti Svetlo se zalažu za bojkot izbora, da i to već, znači prvi smo izašli sa bojkotom izbora pre 1.5 dana, prvi smo izašli sa vladom narodnog spasa i prvi smo izašli sa kripto državom Srbijom u kojoj niko tu niti ima pojma od ovih na sceni, jer kripto država Srbija njih potpuno poništava. Oni nama više ne trebaju. Sada, kako da bi se došlo do prvih demokratskih izbora od 1945. do danas mi nismo imali, znači mora da se srede birački spiskovi, mora da se donese novi izborni zakon, sve to smo već govorili u tvojim emisijama i drugim, mora da se donese novi izborni zakon sa novim izbornom, kako će teći nova izborna kampanja. Znači ne možeš više da zoveš nikoga kući i da ga pitaš kako će da se glasa, ne može ovakav budžet da ide izborni, da će oni da troše te pare, ograničava se recimo najviše na 100.000 evra da možeš da potrošiš za izbornu kampanju, ne može se više iz budžeta za političke organizacije davati novac. Znači, to je vaša lična stvar, izvolite, sami se organizujte, ali zašto bi građani Srbije plaćali političke parazite u strankama? To, znači, u programu za spas Srbije Pokreta Svetlo nema više te stavke, znači političke organizovanja, pogotovo na nevladine organizacije koje su finansirane s polja, ne mogu, politički su aktivne, ne mogu to više, bit će zabranjen njihov rad, zato što jednostavno taj novac dolazi iz polja, može za naučni, medicina, tehnike i tako dalje, to nije problem, ali za ovo što rade ove političke organizacije koje rade autošovinistički prema svojoj naciji, treba im jednostavno uskratiti način da ne mogu taj novac više da primaju i onda oni dalje više uopšte ne funkcionišu. Znači, i onda mora da nastane 1 godinu dana vlade narodnog spasa koja će raščistiti teren i omogućiti svakome da izađe na to teren sa svojim idejama. Znači, nacionalna frekvenca će biti oduzeta ovim pinkovima, hepijima i ovim što zločin čine duhovni, uništavajući srpski narod i otvorit će se nove nacionalne mogućnosti da se pojavljuju. Svako ima mogućnosti da izađe ukoliko se organizuje i daje, iznosi svoje ekonomske, političke i ostale ideje i onda posle 1 godinu dana idu izbori i onda dobijamo vladu koja može ponovo koristeći se savremenim tehnologijama, ono što Srbiji treba. Ja sam tu optimista, mislim da se Srbija nalazi na jednoj prekretnici, već sam govorio o tome da je ozbiljna mogućnost izbijanja građanskog rata, jer i Kurta i Murta, vekovni naši neprijatelji to žele, Kurta i Murta namerno zatežu političku situaciju. Jer kad Murta uđe u RTS sa testerom, znači, to je za mene prosto neshvatljivo. To oni, ja to zovem tako, podignu loptu da bi je smečovao Vučić. Podignu loptu da bi je smečovao Vučić. Onda drugo, ovi iz opozicije, oni potpuno različiti stav imaju o NATO. Potpuno različiti stav imaju u Evropskoj uniji. Oni su potpuno, znači oni su samo tu privremeno da bi ovoga srušili i onda ćemo sve najgore gledati ono što smo već gledali. Između što smo gledali sa DOS-om. Tako da, znači, ovo je novi pristup. Mi biramo ljude koji imaju referencu, a tehnologija koju mi predlažemo je tehnologija gde mi ne znamo kako se zove čovek. Ima šifru svoju, 42 znaka slovna i brojčana i mi ne znamo kako se čovek zove, ali mi vidimo njegove reference i glasamo. I onda od 500 ljudi koji konkuriše za ministarstvo poljoprivrede, zdravstva i ostalo, mi možemo da izaberemo one koji su najbolji. Tako se ne može desiti da plagijator dođe. Tako se ne može desiti da neko ko je lepio plakate postane ministar. Nego ako hoće neko da bude ministar zdravlja, on mora da ima 30 godina u struci. On mora da ima reference. I tako dolazimo do pravih ljudi kojih ima i u resejanju i ovde. I još gluplje pitanje od pitanja a šta posle bojkota, još gluplje pitanje je, a ko mesto ovih? Pa čekajte, u korpusu od 10, 11, 12 miliona Srba, pa da li je moguće da uzmete domaćicu koja nema samo osnovnu školu i koja je izvela na put
svoju decu pa da je stavite za predsjednika države, ona će bolje da vodi od ovog hroničnog bolesnika. Da stavite seljaka koji ima 10 hektara zemlje, 6 krava i da ga stavite to da vodi, on će bolje da vodi. A recimo, evo Branko, kada kažeš biračko pravo je na neki način kapital svakoga od nas, to je i takakva vrednost koju svi mi posjedujemo. Da, izračunao sam čak, 1.000.000 evra košta. Stvarno? Da, izračunao sam. Eto, išao sam dotle da... Znači, ako prodajete svoj glas, prodajte ga za 1.000.000 evra. Toliko. Čini mi se da u Srbiji je to mnogo, mnogo manje. Ali evo recimo, ako govorimo o tome da je zaista biračko pravo, dakle da budete birani i da birate, takav jedan kapital, da li mi traćimo taj kapital time što ne izlazimo na izbore s jedne strane, a s druge strane kako zameriti biračima koji godinama biraju određene partije, pojedince, doduše to sa pojedincima davna priča u većinskom sistemu, ali i to je samo bilo na nivou pokrajine. Dakle, njima dešava se da recimo upravo te postizborne koalicije potpuno izokrenu rezultate glasa naroda. Pa dokaz zato što je predstavnička demokratija besmislena. Da li ti hoćeš da učestvuješ u prevari? Ako ćeš da učestvuješ u prevari, ako većina građana Srbije hoće da učestvuje u prevari, pa mi to ne možemo da sprečimo. Ok, takav ćete, onda će se iseljavati 70.000, pa 100.000 i mi nestajemo. Mi nudimo rešenje. Znači, nemoj, imaj svoje ljudsko dostojanstvo. Nemoj da izlaziš na izbore takve. To je prevar. Znači, da li će, znači, da li ćeš ideš putem kriminala ili ćeš ići poštenim putem? Pa idem poštenim putem, pa kako mi bude. Neću da strahujem, ne ukrpa mi se u moralnu vertikalu. A to mora, moje građansko pravo je da izađem i da glasam, pa to što je ponuđeno, te neoliberalne floskule i budalaštine, pa ću ja da zaokružim. Ne, pa tvoje je pravo isto da ne izađeš, jer kad ne izađeš, znači, nećeš da učestvuješ u napred režiranoj farsi i prevari. To je suština. I onda kaže u redu, ti hoćeš da učestvuje, jer oni, znači, mi glasamo i 4 godine ih više ne vidimo. Čak sam izračunao na birački broj birača i sa brojem ovih nesretnika što sede i glume poslanike, u stvari su najobičnije zgubidani, je 250 njih, znači na svakog poslanika dolazi 27.000 građana Srbije. Da li neko glasača, da li neko od tih 27.000 ima bilo kakav kontakt sa tim? Ne. Kako on donosi odluku? Pa on donosi odluku kako njemu partija kaže ili kako je njegov interes. On više ne priča, znači ovo što sada govorim, ovo je propast predstavničke demokratije svuda u svetu. U 2000 gradova već ide direktna demokratija. Mi smo otišli korak dalje zato što je Srbija mala zemlja i nudimo kripto državu kroz blockchain tehnologiju. Građani glasaju. Dakle, predsjednik donose odluku da se 21.000.000 evra da Air Srbiji, da se 20 miliona evra da Fijatu, da se 5 miliona daje za Srebrenicu. Koga je on to pitao? Na poslanike, gde on ima većinu i špekuliše, ja ću tebi stan, vi glasajte i ovi mučenici glasaju svojih interesa. On mora da pita, znači, ko puni ovaj budžet? Mi, građani, poreski obveznici, mi moramo da se pitamo. I sada ima alat, aplikacija, koja onemogućava da ti možeš da koristiš ako nisi pitao građane. Znači, vlada donese odluku da će da 20 miliona evra Air Srbiji. Ne može da se sprovede odluka dok ne pitaš one koji pune budžet. Ako oni izglasaju to, a može da se izglasa za 24 sata zbog vremenskih zona na planeti, znači, ako građani Srbije 70%, 80% kaže da, treba iz budžeta dati, onda je to legitimna odluka građana Srbije. Predstavnička parlamentarna demokratija je propala, traži se novi oblik demokratije, kreće od lokalnih zajednica po svetu ka direktnoj demokratiji na nivou Republike i mi to sada nudimo. Da. Branko, evo kada slušamo to sve deluje kao jedan racionalan koncept, međutim, s druge strane, koliko je to realno? Da li bi i jedna vlada, pa ne samo kod nas, nego bilo gde na svetu, opstala duže od mjesec dana kada bi to zaista kao mehanizam... Već u 2000 gradova u svetu definiše se tako. Dobro, to je na nivou grada, ali sada pričamo na nivou države. U Švajcarskoj već taj model postoji, dosta dobro razvijen, ide dalje u tom razvoju. Znači, a ko pita vladu, šta nas briga, šta? Pa naravno da su oni protiv ovoga. Sad je ideal.
Vučić je spreman da podeli vlast sa Đilasom, to potpisuje. Samo da se ne diraju te njihove pljačke i ovi novi koji su željni novca, a predstavljaju estradne nacionaliste, u stvari su najobičniji pokvarenjaci, prevrtači, oni traže svoj deo kolača. Mi to onda opet gledamo. Znači, mi se sada nalazimo u planetarnoj krizi parlamentarne demokratije. Pa dajte da je mi prvi razrušimo ovde koja potpuno, znači Srbija je uvek bila prva u svemu, pa period 903. 14. smo imali svaki 170 dana izbore. Znači ovde sad od jedan puta se predstavilo kao da je to nešto, pa Italija do sad imala 60 tura izbora, pa menjali, znači, ali predstavnička... Najviše vlada od drugog svjetskog rata. Jeste, ali predstavnička demokratija je završila svoje, jer je u elektronskom domu potpuno besmislena. Kao što su političke stranke besmislene u ovom elektronskom dobu. Vi imate na internetu kanale, evo, ove emisije je gledanije nego nisu oni koji država subvencionira medija, a ne pričamo nacionalnim, oni koji su dobili monopole, ali oni koji su tu miljenici isto države, koji nemaju 2-3 hiljade čitanost. A, ne znam, pregledi tvoji su na nekoliko desetina do 100.000, što znači da ljudi traže istinu. I nije tačno. I sada ta apatija, ravnodušnost je programirana od strane zlikovaca na vlasti i opozicije njihove, koji namjerno prave, pa nema ko nego on, pa bolje sada Đilas nego on, pa to je ista ekipa, ista banda. Znači, nećemo to više da gledamo. I zato treba reći otvoreno, sve ovo dalje što se dešava, u potpuni cirkus koji se dešava, od špijuna ruskih pa do referenduma. Ne može dnevno da se prati šta se tu, koje su to, od Krušika pa do... Upravo to. Evo sada da progovorimo i tome, dakle, afera Krušik, hapšenje uzbunjivača, a nakon toga imamo ovu priču sa tom špijunskom aferom. I kako sad sve to deluje? Jesu li to, dobro, sada što se tiče afere Krušik, to je zaista priča gde treba da se, dakle, ispita, da tužilaštvo odreaguje, da se ispita da li je bilo trgovine uticajem, da li je bilo sukoba interesa i tako dalje. Međutim, evo ova priča sa špijunažom. Da li nam je neko ubacio tu priču s polja? Sumnjivo lice. Da. Ili smo mi, ili je neko iz vladajuće garniture procenio da sad ta priča ne bi bila loša da se provuče, da se ne priča o nekim mnogo bitnim stvarima koje... Pa ne priča se o budžetu. Suština priče treba da svi pričamo o budžetu. Evo, mi danas pričamo, a ne verujem da će nas mnogo čuti. Međutim, evo, kako deluje ova priča? Pa deluje osnovno, znači mora da se rastrgne taj odnos, ovi zlikovci iz Brisela su i NATO potpuno jasni. Znači mora da se raskine odnos sa Rusijom i to mora da uradi. Znači oni su ga, ta mafijaška struktura ga je dovela na vlast, to se najbolje iz Brisela, najbolje se dokazuje tako što su, 3-4 sata ranije Tomislavu Nikoliću čestitali pobedu. Znači, pošto imaš rezervnih 1.000.000 glasova, uvek možeš da staviš, Srbija je okupirana i Pokreti svetlo se bore protiv okupacije. Znači, moramo da skinemo okupaciju. Moramo sa vlasti da skinemo veleizdajnike, hronične bolesnike, ludake i njihove kurte i murte. To mora da ode. Znači, i oni sad pokušavaju u ovom zaokretu da kažu, neće, mora da se ide ka NATO u Evropskoj uniji, sada 89% građana Srbije neće u NATO. 87% građana Srbije na pitanje Kosovo ili Evropska unija odgovara Kosovo. 60 i nešto posto mladi, 65% mladi, milenijumci, kako ih zovu, znači oni su, 66% njih reklo da između Kosova i Evropske unije bira Kosovo. 63% mladi koji imaju od 15 do 18 godina glasa da se služi vojska. To su neke nove stvari o kojima se ovde ne govori. Znači da ta generacija, bez obzira koliko društvo u rasulu, bez obzira koliko predsjednik države veliča Murata, a ponižava Lazara, bez obzira koliko misli da je protestantizam veći od pravoslavlja, bez obzira koliko misli kako je služenje okupatoru veća hrabrost nego služenje svojoj državi. To mi imamo na delu. Imamo jednog cirkusanta i sve je cirkus. I on pretvara sve u cirkus. I taj cirkus, ovo sada pokazuje, dolazi do svog kraja. Ja se nadam, znači, počelo je ovoj godini da se raspetljava, da će se u sledećoj godini definitivno raspetljati i sad svaki od građana treba da kaže, pa da li je normalno da predsjednik države Špiglu izjavi, pa sad ovo,
izjavi kako je Evroazijska unija potpuni promašaj, kako je to besmisleno i da to Putin zna. A Putin, Kina i oni grade na Evroazijskoj uniji čitav se. Znači, čovek nema pojma šta priča. Zato što, znači, potpuno je hronični bolesnik koji je izgubljen u vremenu i mislim da bi on, kada bi mogao da zadrži taj novac koji je ukrao, da bi on jedva čekao da siđe, ali se sada plaši osvete naroda, a osveta naroda bit će ogromna. Jer je toliko zla naneto ovom narodu, a osveta je vrlo jednostavna. Znači, lustracija svih koji su se bavili politikom od 90. do 2019. Nećemo da ih gledamo više. Da, ali svih. Svih. Zakon o konfiskaciji imovine za sve njih koji su kraduckali, krali, otimali i tako dalje. I zakon o poreklu imovine. Znači, to mora zakonski da se donese, da izglasamo takve zakone. Ne ovo što su oni doneli 2007. pa na ovamo, nego od 89. do danas. Tako da mi sad se nalazimo u trenucima raspleta koji može da se završi daleko bilo sukobima, građanskim ratom ili potpuno sumanutim odlukama hroničnog bolesnika koji može nokautiran u knockdownu da povlači nenormalne poteze. Zato je ova situacija opasna i zato onaj Jovo Bakić kad počne da priča o oružju i ostalom, znači to je jedno potpuno nenormalno stanje, znači treba spustiti loptu, jer oni koji pričaju o jednom metku, znači kad pričaš o jednom metku, onda će onaj drugi kaže pa dobro, onda ćemo mi da imamo 2 metka na tvoj jedan metak ili 100 metaka, znači onda mi upadamo u ozbiljan problem i moraju nacionalne snage da se udružuju, rodoljubi po novom principu, ne udružujemo se oko imena ljudi, nego oko ideje. Jer ljudi su kvarljiva roba, mogu brzo da se potkupe i prodaju. Evo, Branko, za kraj ovog današnjeg izdanja Horizont događaja, ove emisije, malo pre smo pomenuli referendum i uopšte, dakle, kada pričamo o rešenju, dakle, tog sukoba Beograda i Prištine, ne pričamo o lažnoj državi ili samo prozvanoj državi Kosovo, govorimo o južnoj srpskoj pokrajini. Sljedeće godine, kao što kažeš, na pomolu su neka razrešenja aktualne situacije. Između ostalih, smatra se da je na pomolu i razrešenje ovog kosovskog čuvara. Nama iz ove perspektive možda to ne deluje tako, ali pritisci se pojačavaju. Eto, imali smo i Palmera, imamo, dakle, priču i sa specijalnim izaslanikom za, dakle, taj dijalog Kosova i kosovskih vlasti u Prištini i Beograda. Između ostaloga imamo i sada inicijativu Beli Schengen, Makedonija, Albanija, Srbija, gde se negde dolazi do opet razmimoilaženja u razmišljanju između Prištine i Tirane. Dakle, Albin Kurti nekako nije saglasan sa Ramom kada je ovaj potez u pitanju. Kako to deluje? Da li je uopšte, šta je pozadina ove priče o tom nekakvom belom Schengenu? Jel se na taj način pokušava prikriti naša realna situacija kada je i pozicija pri rešavanju kosovskog problema ili je nešto drugo posredi? Taj Schengen, mali Schengen, kako su ga nazvali, je prevara sa osnovnim ciljem da se razori Srbija. To što Albanci iz Albanije imaju loš odnos prema Albancima sa Kosova, to je njihova stvar, to nas uopšte ne zanima. Znači, pošto imam i poslovne interese, znam mnogi Albance od Fijera do... Ali tačno da smo mi izgubili 400 miliona evra zbog tih taksi? Pa, izgubili smo, ali, kako da kažem, mi smo izgubili nacionalnu politiku na Kosovu i Metohiji i, znači, mora sve da se vrati, znači, ponovo ono što pričaju i Kina i Rusija, 1244, znači, ne može da se reši taj čvor kako su oni to zamislili. Mi imamo paradajz predsjednika koji je rekao da je vrlo važno da se sve to radi kako bi paradajz albanski vrlo brzo dolazio na tržište u Srbiji. Znači, to je klasična veleizdaja. To je kao u ratu da neko prodaje tvoju vojsku, to je kao u fudbalu kada bi sam sebi zabio gol. Znači, šta, ili treba još nešto da objašnjam? Sada, znači, i ta politika neće biti ništa se tu rešiti iz prostog razloga što nama odgovara da ništa se ne reši, a mislio sam stvarno da i pravnici, i advokati, svi oni koji se bave da mogu iskopati razne te međunarodne
ugovore i konvencije i onda su mi, nažalost, niko nije to izašao s tim, onda mi jedna koja prati moj rad skrenula pažnju na Bečku konvenciju. Na Bečku konvenciju. Evo ja sad koristim, ja sam napisao o tome, to koristim ovu priliku da se zahvalim toj osobi koja je poslala to. Ja sam pročitao Bečku konvenciju. Molim sve da pročitaju Bečku konvenciju. Znači član 46, a za mene jako interesantan član 50, 51 i 52. Član 50 govori da ne može da se prizna, sve što se potpiše, znači sve što ovaj hronični bolesnik i njegova ekipa potpiše je nevažeće. To sada ponavljam, je nevažeće. Zato što su potkupljeni, korumpirani od strane, znači, međunarodne zajednice koja im dozvoljava da pljačkaju. Član 51 kaže da sve što se potpiše je nevažeće zato što se vrši pritisak na šefa države, na predstavnike vlasti. Znači, ne da se vrši pritisak, nego je to ucene pod kojima ovaj sada to mora da radi. Znači, sve što on pod ucenama, znači svaki ugovor, bilo koji potpišete, a neko vam drži pištolj nad vratom je nevažeći. To se odnosi za ovog nesrećnika koji vlada Srbijom i čiji je kraj gotov je. Samo je sad pitanje kako njega sad održava Murta. Da Murte nema, bilo bi već 300-400 hiljada ljudi na ulici davno, ali neće da slede Murtu i njegovu ekipu prevaranata. I posljednji član 52, ako je država ucenjena, isto potpisi ne važe u tim međudržavnim, zato znači, tako da molim sve pravnike, advokate i sve ostale da razrade sve ovo, jer on kad potpiši da ne šire laži, da je sve gotovo, nije gotovo. Apsolutno nije gotovo. Ustav naš je osnov svega i treba ostaviti da se to rešava znači, u Ujedinjenim nacijama, po modelu koga sam već ovde predložio, znači Ujedinjene nacije, tamo imamo već ubedljivo podršku i Rusije i Kine, da se otvori vojna baza ruska ili i kineska, predlažem, da se na taj način spreče sve ovo što se dešava u slučaju brzog rata, ukoliko bi ovi iz Bon stila podržali te, znači, i da se upotrebljava naziv teroristička država OVK, dok se, znači, ne napravi jedna ili mirovna konferencija i dogovor, jer suština da Albanci na Kosovu, znači na Kosovu nema više od 600.000 ljudi, u Albaniji nema više od 1.800.000 ljudi, Balkan se prazni, a između sebe se kopaju sekire i hoćemo da holjemo jedne druge. Znači, protiv sam onih estradnih srpskih šovinista, kojima je pripadao i Vučić, kad je rekao za jednog stradalog Srbina 100 muslimana, koji kažu sve Albance treba proterati, to je stvarno svinjarija i to je bezobrazluk neviđen. Znači, zato što tu ima divnog sveta koji jednostavno trpi zlikovce na vlasti kao što mi u Beogradu trpimo ove zlikovce i u Srbiji. Oni su svi građani Republike Srbije. To je, tako je. To je, znači, ovo što radi Suljo Ugljanin, pa on je ekipa njihova, Vučića, svih tih vlasti. Kada sam ja još 2007. godine predlagao to, da se uloži 150 miliona evra na Sjenicu, Novi Pazar, u Rašku oblast, i kada se uloži preko 150 miliona evra u Vranjsku dolinu, da bi na taj način se zaposlio ljudi, onda to nije urađeno i sada dolaze ti ljudi koji su bili njihovi eksponenti, vode takvu politiku. Pre nekoliko dana bili su mi Srbi privrednici iz Grčanice i mi smo dogovorili i o poslovnoj saradnji. Njima veći problem pravi vlast u Beogradu za normalno funkcionisanje nego što im to pravi vlast u Prištini. Zašto? Zato što vlast u Prištini je jasna i radi prema Srbima kako radi. Ali vlast u Beogradu, koja bi trebala da ih podržava kriminalne strukture i zone strahe koje se tamo šire, je nešto što je neodrživo. Prema tome, rešenje ne može da bude u sledećoj godini i ponavljam i molim sve stručnjake za međunarodno pravo da
se pozabave tim pitanjima, da ne mi koji nismo iz te struke moramo to da čitamo i da iznesemo u javnost. Zašto to do sada nije izneseno u javnost? Dalje, vidimo oko izbora, da tu odgovorim, da se pojavio Lilić, ovaj sad profesor koji je tamo za ustavna pitanja, pa šta ako se odlože izbori, pa šta ako se, znači sve neke idiotske varijante da se ne bojkotuje i on ne doživi, da ovaj koji treba da doživi poraz, jer ako se bojkotuju izbori i ne izađe više od 35% građana Srbije, ti izbori su nelegitimni i onda ide sledeći korak, rušenje tog režima na ulici. Tad možete pozvati ljude na ulicu bez ove opozicije i ljudi će onda, pošto nisu glasali, dokazati sa novim ljudima da žele nešto novo. Znači, sve kombinacije odlaganja izbora i protivustavno, kombinacije, kako su rekli, da se raspusti parlament, znači to su sve kombinacije koje idu na vodu postojećem režimu. Ovde, ono čemu sam rekao, mora da bude novi izborni zakon i čitav set zakona, novi i principi novog izbora o kome smo ovde govorili. Branko, hvala na ovom razgovoru. Hvala tebi i nastavljamo dalje borbu. Kako da ne. Svakako hvala još jednom. Eto, imali smo dobar pregled budžeta, pa sad da razmislimo kako preživjeti sledeću godinu. Ove druge teme nekako konstantno su aktuelne. Ne menja se nešto. Ne, pa to ludilo će se sada nastaviti ka tim lažnim izborima, tako da reality u pravom smislu reči. Politički reality sa tragičnim krajem. Nažalost. Hvala još jednom, Branko. Hvala i vama, poštovani gledalci, na praćenju. Bilo je ovo još jedno izdanje emisije Horizont događaja. Prijetan dan vam želim.